Не знаю, куди вам чоловік не є, чудно. Кого? Кобирана? Мене істо. От чекка. Скажи, он єдина особа, з кого я, воно... Поред нього сам, а не мені угодно. Та енергія. Dok Đorđe me pokačila sam se, ali kad smo bili okej, znaš, ugodno mi je u njegovom društvu. U svačijem ovdje. Rade, rade, svi osim ovdje. Vesel sam ja bio. A ne znam zašto je to tako. Ne, ne bi imamo isto čustvo. To je moja rade, moja rade. Ne znam, ja ne mogu da postavim neku temu. Da pričam, a da neugodno se osjeća da, pored... Da, baš neugodno, e, točno to. Mada i sad, pored, kako je pored njega... Cura, ne znam, meni mi je još počudniji nego što je bio. Misliš da još više glumi? Još više. Pa ne znam, tako doživljavam ga.